Čovek uradi dosta stvari, ne znajući. Lepa je noć, ali iza zvezda i meseca lepote noći možeš otići stazama koje nisu za tebe. Kada sam služio vojsku u Hrvatskoj, imao sam najboljeg druga, Darka iz Zagreba. Malo povučen, ali nekako smo kliknuli, jer su nas zanimale nadprirodne priče, običaji, duhovi, veštice, dosta toga smo imali zajedničkog. Ja dolazim iz malog sela u Šumadiji, a on je imao dedu na selu u Međumorju. Jednom prilikom mi je ispričao jezivu priču koju i dan danas pamtim od reči do reči. Sve kreće pred njegov 18. rođendan. Često je leti, ali i zimi išao kod dede na selo. Znao je da njegov deda Stipe je nekada davno imao brata Darka, koji je preminuo vrlo mlad, ali niko o tome sa njim nije želeo. Tada, pred punoletstvo, baš je navalio da mu deda ispriča i deda je pokleknuo. Obrisao je par suza koje su krenule niz njegovo izborano lice, što od starosti, što od tuge, što od straha. Znaš, Darko, oko dedino, nije on preminuo tek tako. Nas dvojica puni sebe, misleći da nam niko na ovom svetu ne može ništa. Krenemo jedne noći, posle ponoći, na obližnju reku. Gde smo od starijih čuli kako se na tom mestu skupljaju vile i igraju kolo nad vodom. Napunili smo džepove kukuruzom i žitom i busen s travom stavili na glave, kako nas vile ne bi primetile. A ako ipak primete, bacali bi sadržaj iz džepova i bežali kući, znajući da oni neće krenuti dalje dok ne pokupe svako zrno. Dok smo čučali u žbunju, opazi smo plavičastu svetlost, a one počeše da istrčavaju sa svih strana, praveći krug nad vodom, hvatajući se za ruke. Darko, zbunjen činjenicom da one već igraju nad vodom, malo glasnije me upita: Stipe, vidiš li što i ja? Meni od straha spade onaj busen s glave, a one pustiše ruke i kretoše prema nama kao po komandi. Odmah smo znali da treba da bežimo i da bacamo žito i kukuruz preko glave. Bežeći tako dok su one munjevitom brzinom kupile zrno po zrno, na samo nekoliko metara od dvorišta nestade nam kukuruza i žita. Ja sam utrčao u kuću, misleći da se Darko popeo u ambar. Ćutao sam do ujutru. Gledajući kroz prozor, shvatio sam da nema Darka. Otišao sam do starih, probudio i rekao šta se desilo.
Moj otac Ante skočio je kao oparen iz kreveta, pozvao par suseda i krenusmo da tražimo Darka. Ali sve što smo našli, bio je Darko kako leži na sred livade, živ, ali pogreban, krvav i izbezumljenog pogleda. Nije mogao da kaže ni reč. Živeo je tako isto kao što smo ga na livadi našli, još 7 dana, a zatim je zaspao zauvek. Sine, oprosti, deda je umoran, reče deda Stipe. Lice mu je tada bilo skroz u suzama, krivio je sebe. Zato te molim još jednom, oko dedino, ne idi nigde od kuće posle ponoći.